Znaš šta nešto razmišljam, mislim da smo trebali da se izvinimo, a? Šta? Pa da se izvinimo, realno. Ko bre da se izvini? Pa zajedno smo. Pa ja se ne bi izvinila, pa ne, pa to ti je, ne, ti moraš naučiti da kažeš ne. Znaš, ja se od 27 godina, 26 izvinjavam. Ja se sve pitan da li meni prva reč bila izvini. Izvini mama što nisam uradila domać. Izvini tata što kasnim kuće. Izvini Ana što si me ti ispala za kafu. Izvini kolega što si mi ti podmetnuo nogu da ja dobijem otkaz. Izvini Marko što si ti otišla na kafu drugaricom, a rekao si dio sa Petrom. Pa ne padem, pa ja se samo izvinjavam, čoče Bože. Neću, ja sam rekla ne i neću kod nas spavati mjesec dana. Zašto? Meni smeta. Ne, ne može. To nema šta, nema. Izvini, smeta mi. Smeta mi da spavaš kod nas. E, Didi, molim te, izvini što smo onako reagovali. Mislim, prljava nam kuća i to sve smo sredili. Dođite kod nas da spavate. Ma molim te, dođi pre mjesec dana, da tu ovako će da prođe. Izvini. Za još ovakvih videa zapratite kanal, lajkujte, šerujte, klikajte, tagujte, objašnjavajte, sve radite i družimo se i dalje.